Wannabe nagrada za najbolje influencere godine protekla je u punom sjaju. Ovaj događaj upotpunio je i Nikola Gajić, koga svi znamo sa Instagrama kao Neuspeh Jokeru. Nikola je ove godine dobio nagradu za originalan kontent, a pored toga je vodio i program. Evo šta nam je rekao kako se snašao u ovoj ulozi. Malo sam plaćen za ovo, ljudi moji, verujte mi, mnogo je teško. Mnogo je teško, šalim se, naravno. Vodim program, da, uživam ovde sa kolegama, sa Instagrama, sa TikToka, sjajna atmosfera i to je to. Na svom profilu Nikola ima danas više od 150.000 pratilaca. Iskren je bio kada nam je rekao da li je očekivao ovoliku popularnost. Iskreno ne, ni malo, zaista, krenuo sam da radim to zato što volim, to je otišlo viralno za godinu i po dana, evo ja sam zaista neko koga ljudi svuda prepoznaju, i bez peškira i sa peškirom, sad nemam peškir, ali mi i dalje ljudi prepoznaju, tako da zaista, onako, iskreno nisam očekio ovakvu popularnost, ali samo neka nastavi ovako da ide i super. Pa evo vidim, zapratio si neku novu kuju na Instagramu, zove se Maja. Maja, nemoj da se praviš mutan. A komu je najveća podrška u svemu što radi? Hoćeš iskreno? Ja. Ja sam sam sebi najveća podrška iz razloga i moji prijatelji, ali prvenstveno ja, zato što moram da sam sebe boostujem, moram sebi da dajem snagu za nove klipove. Prijatelji su tu naravno kao potpora, porodica takođe, ali mislim da bez vere u sebe uspeh nije zagarantovan. Drugarice, pogodi gde sam. Kod njega u kolima. Nikola, a gde pronalaziš inspiraciju? Svakodnevnica. Evo sad dok mi intervjuišete ovde, ja sam pronašao par inspiracija za klipove. Možda se i pronađete, ne znamo, vidjet ćemo, gledat ćemo. Tako da šalim se u svakodnevnici, na raznoraznim proslavama, u prijateljima, porodici, zaista svuda. Priznao nam je i da mu je cilj da se jednog dana oproba i profesionalno kao glumac. Pojem u nekim ulogama iz razloga što bih želeo da pokažem i drugačije emocije, i bes, i tugu, i sve što ja držim i čuvam u sebi, tako da nije to samo humor, humor trenutno preovladava, ali mislim da mogu da pokažem mnogo više. Nije sakrio ni da su postojali trenuci u kojima je hteo da odustane od svega. Slagao bih kako bih rekao da nisu postojali, da. Ne zbog nekih hejtera, ne zbog njih zapravo ni nemam, ali jednostavno dođu momenti kada pomisliš da je to kao ono maksimum, da ne možeš više, ali jednostavno pritisak od javnosti, od saradnji tih koje dobijamo svakodnevno. Hoće čovjek da posustane, ali se ne dam, što se kaže, baš onako uvek pronađem podršku u sebi i uvek se pitam zašto sam počeo to da radim. Iznenadio nas je Nikolin odgovor za sam kraj razgovora. Čime bi se bavio kada ne bi bilo Instagrama? Možda bih bio zubar. Da, ja gotim, kako se zove, zube, cijel život sam kod zubara, naučio sam sve te sprave, redosled koji ide, čak se i ne plašim one brusilice, tako da bih bio zubar, verovatno.